Nakon haosa koji se dogodio na Mićinoj igri istine, Miljana Kulić je otišla do sobe za rehabilitaciju da pokuša da dozove Maju Marinković pameti koja ne prestaje da plače. Slušaj, ja sam Zolu isto najviše na svetu volela, isto preživljavala kao i ti. Misliš da meni nije teško, loše se osjećam, vidi šta mi se dešava, ništa nije uradio za mene, šta će tebi to, imaš 24 godine, šta će tebi kockar u životu, razumem da ga voliš, a sada ću da ti kažem zašto on tebe ne voli. Da te voli, ne bi te ponižavao javno, govorila je Miljana. Voli me, znaš kako me drži za ruku, pravdala se Maja. Svako će da te gleda kao budalu, kao što sad mene gledaju. Ne ponižavaj se više, ne volite više od žene, ne volite više od deteta. Bitnije mu je da se vrati kući kod žene i da se vrati detetu, urlala je Kulićeva. Dete da, odgovorila je Maja. Otišao je zbog krune. Dete je krenulo u prvi razred, ne treba da gleda sve ove scene i da je zezaju deca u školi, on je zato poludeo, da te voli ne bi zvao Ivanu Šopić, ne bi se dopisivao sa Natašom Radan, nastavila je Kulićka. Ja hoću da izađem da ga nađem, rekla je Maja, ne, ti ostaješ ovde da zaradiš novac i daj mu polovinu honorara, ubeđivala je Kulićeva.